Da li bi Srbija u teokratiji ili imala vojsku? Da li bi trebala vojska? Pa po Bibliji i u teokratiji vojska ne postoji na ovaj način kao što danas imamo plaćenička vojska. Nego svi koji hoće da budu vojnici, dobrovoljno ko hoće. Ko neće, on se ne prima. Jer će da urušava moral vojsci. Znači, ti bi imao jednu opciju koju bi ponudio svim građanima. Muškarcima, naravno. I ženama ako hoće. Znači, kao što ti imaš, na primer, ne znam, mesna zajednica u Leskovcu, ne znam, Dubočica, Medijane, ne znam kako se zove mesne zajednice. Sad na nivou mesne zajednice se ljudi dogovore, ovaj vikend ćemo da idemo na Radan planinu, na Suvu planinu, razumeš? Idemo malo na izlet i idemo da se učimo da pucamo. Idemo da učimo ovo, idemo da učimo ono. Znači, ideš da se obučavaš, a ne da ti sad sediš u kasarni 6 meseci. Nego ideš da se obučiš, da pucaš, da ovo, razumeš, i onda za vikend mi možemo to, kako se mi na lokalu dogovorimo. Pa onda može da se organizuje, imaš onaj paintball. Znači, naprave se objekti kao kuće, razumeš, i onda postoje one puške sa onim mecima od boje, od farbe. To te pogodi i onako malo te zaboli, ne može da te povredi, nego te malo zaboli. I onda ko hoće može i to da vežba. I ti možeš da se obučavaš, a ne da ti sediš 6 meseci u kasarni. Razumeš? Ti se obučavaš kod kuće za život, ali znaš da koristiš oružje i sutra ako treba da se ide u rat, razumeš, ti imaš obučene ljude. Ne ljude u kasarni kojima ti daješ platu, plaćenička vojska. Nego imaš visok nivo svesti u narodu i onda se mi organizujemo na lokalu. Ova jedinica, jer u teokratiji je država organizovana kao vojna formacija, kao ratnička formacija. I mi na svakom lokalu imamo jednu jedinicu ratničku. I tačno se ima spisak ljudi koji su se izjasnili da su spremni da brane otadžbinu. Jer vrlo je bitno, vrlo je bitan način kako Bog ratuje. Zato je ekstremno bitno se čita Biblija. Imaš događaj kada je bio jedan vođa izraelskog naroda, zvao se Gedeon. I onda Bog njemu kaže, pokupi ljude da idemo u rat. Sad ćemo da se tamo kršimo sa nekim satanistima. I on okupi 10.000 ljudi. Ali samo ko hoće da ide. Skupilo se 10.000 ljudi. Koji hoće dobro da idu u rat. I kaže Bog Gedeonu, kaže, vidi Gedeone, kaže, mnogo vas je. Kaže, sutra kad razvalimo ove Egipćane, ne znam s kim su se kršili, sa Filistejcima, kaže, sutra kad ih budete razvalili, onda ćete vi da kažete, veliko sam svojom silom, bilo nas je puno, mi smo jak narod, ovo, ono, pa smo ih razvalili. Kaže, mnogo vas je. Povedi sve te ljude, kaže, tamo na reku, da piju vodu. I svi, kaže, koji budu pili vodu, da vodu piju kao pas kad pije vodu onako jezikom. To je manjina. Kaže, njih odvoji. I ovaj ih odvede, kaže, aj, kaže, ode da popijete vodu, pa idemo dalje. I sada on uzvode da ih odvoji. Tih koji su pili tako vodu, kao pas što pije vodu jezikom, bilo ih je samo 300. Kaže, Bog, njih odvoji. Kaže, sa njih 300 ideš u rat. Ne idete svih 10.000. Da znaš, ko je dobio u ratu? Nisi ti pobedio svojom silom. Nego ja sam pobedio. E, to ti je kako NATO pakt ratuje za, ne znam, hrvatske ustaše, za šiptarske teroriste. Znači, ide NATO pakt i roka. Bombarduje. Bam, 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 bam. Ovi samo ulaze u prazan prostor. Nema šta Anto Gotovina da ratuje i oni sa stomacima na Jagnjića brigada. Oni samo ulaze u prazan prostor. I nema, kod njih nema gubitaka. Znači, nema gubitaka. NATO pakt ide i roka. Avionima, krši. Ili i srpska vojska mora se povući. Ili da izgine. Znači, to ti je metodologija. I sad idemo nas 300, razumeš da ratujemo protiv 100.000 NATO vojnika. Mi ulazimo u prazan prostor, mi samo tamo, razumeš, tamo počistimo i ovo. Nemamo mi šta da ratujemo da mi izginemo. Nema gubitaka na našoj strani. Nema mi sad tu nešto da... Mi treba, ono što mi treba da radimo, to je da na teritoriji koju nam je Bog dao, primenjujemo zakon. Da se satanizam ne bi širio. A Bog nam daje zaštitu. To tako funkcioniše. I to lepo piše u Bibliji. Zato je vrlo bitno. I Bog povede njih 300. Kaže, neće da vas 10.000 ide. Samo ide vas 300. Ja ću da rokam. I da vi znate ko je pobedio u bici. Da sam ja pobedio. A ne, vi ste bili dobri junaci, ono, borci, ovo, ono. Svaka čast da vi znate. I treba da znate.
Ali ja sam taj koji pobeđuje. Ja sam taj koji i zato se Hristos u Bibliji naziva arhijanđel, predvodnik anđel. Kada su Izraelci ulazili u obećanu zemlju, dolaze u Jerihon da ga zauzmu i vođa izraelske vojske bio Isus Navin. I pojavlja mu se neki lik, brate. Kakav, brate, ovaj kad ga video, kaže, koji si ti, kaže? Jesi ti naš ili neprijateljski? A ovaj mu kaže, ja sam vođa anđela Božih. Isus Hristos mu se direktno javio. Ono, sa mačem, razumeš, kaže, ja sam vođa anđela Božih. Isus Hristos. Ja ću da kršim ove sataniste. Ja ću da idem ispred tebe. Pa oni kad su ulazili, idu oni u obećanu zemlju, ono bio neki car okski. Oni su živeli u stenama. To su bili neki ogromni ljudi. I u stenama su uklesali kuće, u stenama, brate. Ne možeš, to ovako litica, ne možeš da im priđeš. Kako da ih osviš? Kaže, Bog, samo idite, ne brinite se. I dolaze oni do... To brdo, brate, do šta je ono? Sve u kamenu, u steni su uklesali kuće, neosvojivo. I kaže, oni dolaze i kaže, kamenje sa neba, kad je počelo da udara. Bam, bam, Bog poslao dozu kamenje sa neba. Razvalio, brate. Ovi samo ušli u čist prostor, odvalili ove sataniste, kraj priče. Zato je ključ da se povežeš sa Bogom. Ako se ti ne povežeš sa Bogom, onda će NATO pakt od tebe pitu da pravi. Znači, on će stalno da vrši pritisak da postaneš satanista. Pa evo viš kako je lepo na zapadu. Pa viš evo provod. Oni destrukciju zove provod. Pa evo viš kako je lepo. Pa idi tamo da se zaposliš. Evo sad ćemo da otvorimo, moćete tamo da se zaposlite. Evo vidite imate ovo. Pa evo bolite imate žurke. Pa imate koncerte. Razumeš, samo destrukcija. I onda te on navlači da ti budeš satanista. Nije njemu cilj da te on ubije. Ali ako ti ne čitaš Sveto pismo, ti onda si kao guska u magli. Ti onda ne znaš kako je svet funkcioniše, veruješ medijima koji pričaju gluposti, koji lažu, razumeš, koji tri čuke devaju. I onda se s tobom manipuliše, razumeš. A ti kad znaš kako sistem funkcioniše, onda znaš kako ćeš poteze da povučeš, šta ćeš da radiš. Tako da, ne treba nikakav vazdušni omotač. to se rešava na drugi način.